Nemojte se zavaravati da postoje neke čarobne dijete gde ćete vi moći da jedete pola kilograma sladoleda ili ne znam, euro krema, ali će vam onda vaš instruktor dati posebnu namirnicu koja će da uništi taj sladoled i euro krem i mislim takve neke gluposti. Danas je internet preplavljen savjetima kako smršati, kako istopiti salo, raznim dijetama, receptima, prepunje nutricionista, fitness trenera, instruktora koji se bave tim temama. Međutim, ono što sam primetio, a smatram da je jako važno, niko se ne bavi pitanjem štetnosti tih dijeta. Praksa je pokazala da svi koji su bili na nekakvim dijetama, nebitno koja je dijeta u pitanju, svi koji su bili na ovim popularnim modernim dijetama, imali su dva problema. Kilogrami su im se vraćali nakon što prestanu sa tom dijetom, znači oni malo nešto smršaju, izgube par kilograma i kada prestanu sa tom dijetom, kilogrami se vrate, čak vrate se i više nego što su imali na početku dijete. Drugi problem koji se javlja je zdravstveni problem. Postavlja se pitanje da li onda takve dijete uopšte imaju smisla kada prave takve probleme. Jedna od jako opasnih dijeta, a veoma popularna, je mesna dijeta. Svi ste verovatno već čuli za tu mesnu dijetu, gde se jede samo meso, znači 3 puta dnevno se jede samo meso, ne jedu se ugljeni hidrati, znači unose se proteini, a izbacuju se ugljeni hidrati. I ideja takve dijete je da se natera telo da koristi masti kao izvor energije umesto ugljenih hidrata. To su čiste nebuloze, takva dijeta je idealna ako hoćete da upropastite vaše zdravlje. Istina je da takva dijeta daje neke određene rezultate, ali kao što sam rekao, ti rezultati kratko traju i javljaju se zdravstveni problemi. Svi koji su bili na toj mesnoj dijeti imali su problema sa visokim krvnim pritiskom. To je očekivano, s obzirom da su jeli meso svaki dan po nekoliko puta dnevno. Ovo je naročito opasno za osobe iznad 50 godina. Unose se velike količine proteina, ti proteini su životinjskog porekla, oni uopšte nisu zdravi i nisu namenjeni našem organizmu. Čovjek je po svojoj anatomiji biljojed, doktori su još pre 30-40 godina pričali i pisali u svojim knjigama o štetnosti mesa i koje se sve bolesti javljaju zbog konzumiranja mesa. Inače, čuveni doktor Otto Warburg još 1931. godine dobio Nobelovu nagradu za otkriće šta je glavni uzrok raka. To je zakiseljavanje organizma. Najidealniji način da zakiselite vaš organizam je upravo konzumiranje mesa. Jedini način da smršate i da vam se kilogrami ne vrate, a da pritom ostanete zdravi, jeste da promenite način ishrane i da pređete na biljnu ishranu. Znači, vama nije potrebna nikakva dijeta, već je potrebno da promenite način vaše ishrane koji je očigledno pogrešan. Biljnom ishranom ćete uneti sve što je potrebno vašem organizmu, nećete imati problema sa kilogramima, bit ćete zdravi, nećete biti u nikakvom deficitu, ima stručnjaka koji tako kažu, ako si na biljnoj ishrani, onda ćeš biti u deficitu. Kakvom deficitu, čoveče? Pa najčešće ljudi na svetu su na biljnoj ishrani. Znači, treba uvesti voće, povrće, žitarice, oreščaste plodove, a sve ostalo izbaciti. Hleb obavezno treba jesti, ali ne beli hleb, nego integralni hleb. Beli hleb ima jako malo hranljivih sastojaka, zato i možete toliko puno da ga pojedete i višak kilograma je neizbežan. Ima na mom kanalu kako se pravi integralni hleb. Takođe je važno da pijete dosta tečnosti. Kad kažem tečnost, mislim na običnu čistu vodu, znači ne mislim na nikakve sokove, pogotovo sokove iz prodavnice, pune hemije i tako dalje, nego mislim na čistu pijaću vodu ili flaširanu. Svaki dan treba popiti barem 2 litre.
Nemojte se zavaravati da postoje neke čarobne dijete gde ćete vi moći da jedete pola kilograma sladoleda ili ne znam, euro krema, ali će vam onda vaš instruktor dati posebnu namirnicu koja će da uništi taj sladoled i euro krem i mislim, takve neke gluposti, to ne postoji. Jedini način je da promenite vaš način ishrane. Vidite, ja ujutru kada doručkujem ovsenu kašu koju jedem godinama, svaki dan, znači to je moj doručak, ja nemam neki osjećaj kao da je to neka dijeta ili da, ne znam, sam se lišio nečega, da sad patim zato što jedem ovsenu kašu. Jednostavno, to je moj doručak, ja volim to da jedem, ukusno je. A vidite, na primjer, takav doručak je idealan za one koji žele da smršaju ili da održavaju svoju kilažu, a ujedno je i jako zdrav. Ostavit ću takođe u opisu link za video kako da napravite ovsenu kašu. Uz ovakvu ishranu bilo bi jako poželjno i da budete fizički aktivni. Ne morate da imate neki specijalno naporan trening, dovoljno je da se šetate svaki dan ili neka vožnja biciklom, rad u bašti i tako dalje. Znači lagan trening. Eto, dragi prijatelji, toliko od mene za ovaj put. Ako vas interesuje kako da unapredite vaše zdravlje i lečenje bolesti na prirodan način, posetite naš sajt detoxcentar.com, ostavit ću u opisu link, a mi se vidimo u nekom drugom videu. Pozdrav!